Osnovna škola Dušan Radović ima 1346 učenika. Ove godine prvi razred upisalo je 174 mališana, što je za 8 manje u odnosu na prošlu godinu. Da li se raduješ polasku u školu? Da. Kakvo su ti očekivanja? Dobra. Jel se nadaš da ćeš upoznati puno drugara? Da. Kako si se pripremao za školu? Jesi kupio sveske, torbu? Da. Kakva su vaše osjećanja danas? Uzbudljiva, srećna i tako. Šta očekujete? Očekujemo da bude super, da bude najbolji, kao što je njegov brat stariji i tako. Kupila sam tako sveske i knjige, pernicu, ranac. Šta misliš, koji će ti predmet biti najomiljeniji? Da li si razmišljala o tome? Da. I šta je to? Engleski. Naša škola je stvarno dobra škola i lepo ih vaspitavaju, ulažu veoma veliki trud i oko obrazovanja i oko discipline, stvarno nemam reći. Polazak u školu svim đacima osnovnih i srednjih škola čestitao je i gradonačelnik Niša Dragoslav Pavlović. On ističe da je ovaj dan naročito bitan za porodice koje su se dugo pripremale za polazak svojih prvaka, ističući da će grad pomagati u obrazovanju. Obrazovanje mora biti stavljeno u funkciju razvoja i odgoja mališana u narednom periodu i grad Niš će se svojski potruditi da narednih godina poboljšava status svih onih kojima je obrazovanje potrebno u Nišu, a tu govorimo i o vrtićima i o osnovnim i o srednjim školama. Svečanosti povodom polaska đaka prvaka u školu koju su priredili učenici starih razreda prisustvovao je i predsjednik gradske opštine Medijana Mladen Đurić. Đaci i prvaci u osnovnoj školi Dušan Radović raspoređeni su u 7 odeljenja. Što se tiče tih nekih novina koje je ministarstvo propisalo zakonima o osnovnom sistemu obrazovanja, ja ne bih htio puta. Generalno gledano bit će malo strožije što se discipline tiče, što se mobilnih telefona tiće, što se prava deteta, bit će sve to kako je bilo do sada, ali će se prosto posebno insistirati na bezbednosti učenika. Od ove školske godine smanjen je maksimalan broj đaka koji može da ide u jedno odeljenje. To se posebno odnosi na prvi razred osnovne škole gde je ranije moglo biti najviše 30, a od ove jeseni 28 učenika. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli i pratite novo izdanje emisije Između redova. Nova školska godina je tema današnje emisije. Videli ste kako je prvi školski dan protekao u osnovnoj školi Duško Radović, a mi ćemo u današnjoj emisiji govoriti o tome kako je protekao prvi školski dan u gimnazijama, i to u gimnazijama 9. maj i Svetozar Marković. Gosti u studiju Belami televizije su upravo direktori ovih škola. Milica Milosavljević, direktorka gimnazije Svetozar Marković. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. I tu je Nena Disić, direktor gimnazije 9. maj. Dobar dan, dobrodošli. Kako je bilo kod vas prvog dana ove nove školske godine? Da li je ovako veselo kao što smo videli ovde u ovom prilogu? Veselo je bilo i kod nas kada je ovaj prvi dan škole došao. Međutim, učenici, njihov opšti utisak je taj da je bilo jako toplo. Inače, to je opšti utisak cele ove nedelje. Vruće je, neobično za ovo doba godine. Međutim, oni su svi pod utiskom, krenuli su, uključili su se u jedno novo okruženje. Svi su uzbuđeni i otprilike je slična slika kao i kod osnovaca, samo su nešto stariji, imaju više godina. Da. Recite mi, što se upisa tiče, da li ste popunili bukvalno sve obrazovne profile? Što se tiče odeljenja prirodno-matematičkog i društveno-jezičkog smera, popunili smo u potpunosti profile u tim odeljenjima. Međutim, što se tiče specijalizovanih odeljenja, tu nam obično ostane još nekoliko slobodnih mesta, što je sasvim i za očekivanje, jer prosto to su specifična odeljenja u kojima se nastava realizuje po posebnom programu i verujem da je i broj učenika koji može i želi da pohađa po tom programu ta odeljenja.
manji nego što je ovaj broj učenika koji su zainteresovani za ona klasična odeljenja, da tako kažem, prirodno-matematičkog i društveno-jezičkog smera. Kad god se pomene gimnazija neka u Nišu, onda je prva asocijacija da tamo nije baš tako lako upisati određene obrazovne profile. Da li su i ove godine oni najbolji konkurisali za određene pozicije i da li je ovoga puta bio potreban visok prag znanja za ona najinteresantnija zanimanja? Mislim, ja bih rekla, profile, da. Da, da, jasno, jasno. Ja bih rekla da što se tih smerova društveno-jezičkog i prirodno-matematičkog tiče, imamo jako veliko interesovanje. Sam broj prag poena koji je neophodan da bi se upisala ovo odeljenje je jako visok ove godine, viši nego inače. 90,9, skoro 91 poen je minimalan broj poena koji je učenik imao koji je upisao našu školu na prirodno-matematičkom smeru i oko 88 za društveno-jezički smer, što je opet, kažem, mnogo više u odnosu na prethodnu školsku godinu. Takođe imamo dosta zahteva za učenike koji su želi da se prebace u našu školu. Nažalost, ne možemo da odgovorimo na sve jako, jako veliko interesovanje, jer je prosto ograničen broj mesta ove godine i onaj kuriozitet da imamo po prvi put po 28 učenika u odeljenju. Nikako više. Tako je, to je novina. Kakva je, gospodine Distiću, situacija u vašoj gimnaziji? Gimnazija 9. maja ove godine, što se opšteg smera tiče, tu smo puni. Znači, upisana su sva mesta. Koliko je to? To je 112. 112 učenik u 4 odeljenja. Što se bilingvalnog odeljenja, odnosno prirodno-matematičkog, gde se nastava održava na engleskom, tu ima desetak mesta slobodnih i IT odeljenje ove godine nismo upisali, što je opšte poznato, negdje i u Srbiji je takva situacija, a što se sportista tiče, oni su isto puni, ovo specijalističko sportsko. Oba su odeljenja puna, negdje je donji prag za opšti smer bio ove godine 84 poena, to je za 11 skoku u odnosu na prošlu godinu. Prosečno smo negde skočili 2,5 boda po ovom smeru. Mi smo negde u odnosu na prošlu godinu upisali 40 učenika manje na opštem smeru, zato i takav skok. Znači nije realan skok je od 2,5 boda kao što je u svim drugim gimnazijama i na svim drugim smerovima. Sad, da li to znači da su deca bolja sad ili ne, to ćemo da vidimo u narednom periodu. Da. Ali da, u jednom trenutku Vlada Republike Srbije je imala upravo takvu nameru da se povećava broj dece koje upisuju gimnazije, je li tako, kako bismo imali što veći broj obrazovnih ljudi? Pa jeste, u jednom trenutku je negde, čini mi se, izašlo je 39,5% dece u Srbiji treba da budu gimnazijalci koji će sutra dan da upišu fakultete. Pojavom ovih specijalističkih smerova negde smo tu skratili taj, da kažem, obrazovni put ljudi koji će sutra dan da upisaju fakultete, jer, na primjer, deca sa IT-a negdje ne moraju da upišu elektroniku ili, ne znam, informatiku, sutra već počnu u 3. i 4. godini da rade. Tako da smo sad došli od toga sa ovim smanjenjem broja učenika po odeljenju, gde, na primjer, samo negdje smo računali u niškim gimnazijama se dobijaju 2 odeljenja, i smanjenjem ovog jednog odeljenja u opštem smeru gimnazije 9. maja, znači 3 odeljenja gimnazijalaca u odnosu na prošlu godinu su sad već upisali ove srednje stručne škole. Vidjet ćemo kako ćemo s tim da izađemo vezano za fakultete, kako ćemo tu na kraju da isplivamo, ali još uvek nije polagana ta državna matura gde se negde programom same državne mature percipiralo da se samo oni koji polažu državnu maturu upisuju na fakultete. Odlaže se to već godinama unazad. To se odlaže, sad je negde zadnji rok, čini mi se 26. ako se ne varam, 2026. Mi svake godine radimo te neke probe državne mature i čekamo samo da vidimo koja je to generacija koja će prvo da prođe kroz taj tip usmeravanja i taj tip upisa fakulteta. I šta su vam pokazale te probe? Pa da smo na dobrom putu. Hoću da kažem kakav nivo znanja su pokazala deca i to je također bitno. Zato ima tu onih koji su za tu državnu maturu i oni koji nisu baš nešto pristalice državne mature. To je najbitnije da mi pričamo o motivaciji učenika da pokažu svoje znanje
kroz te neke, da kažem, probe državnih matura i tako dalje. Iz srpskog imaju visok nivo, iz matematike niži, ovaj izborni predmet nešto nismo ni radili zadnji put. Tako da, u principu, i ono kad bude došlo do toga da treba da polažu državnu maturu, ja računam da ćemo i mi kao i osnovne škole negde drugi, on drugo polugođe te četvrte maturske godine njihove i da obratimo pažnju na sve to što oni treba da pokažu na državnoj maturi. Ovo su bili testovi koji su radili bez ikakvih priprema. Tako da negde možemo... Pa to je pravo znanje. Tako je, možemo i da budemo zadovoljni, a negde i naravno ne možemo. Da, ali svakako se situacija u društvu ogleda najviše i u oblasti obrazovanja, pa se onda otvara pitanje koliko su zaista deca motivisana u pravom smislu te reči da uče, dakle, za znanje, a ne za ocenu. Ali mislim da je sa gimnazijama ipak malo drugačija stvar, jer većina njih planira da upiše fakultet, samim tim mora da pokaže i dobro znanje u gimnazijama, je li tako? Baš tako. Kod nas je malo drugačiji pristup jer učenici koji se školuju u gimnazijama znaju da će nastaviti sa školovanjem i onda se trude da to znanje koje usvajaju tokom školovanja bude ono trajno, jel tako, koje mogu da, rekla bih, i na toj velikoj maturi kada bude došlo vreme, pokažu u pravom svetlu. E sada, što se nas tiče, mi se trudimo da radimo sa učenicima vezano za to neko trajno znanje koje sam pomenula, ali pre svega smo ove godine i prethodnih godina stavili akcent na nešto drugo, a to je to da učenici neguju i neke druge vrednosti, pored toga što uče, jer oni su svi svakako izuzetno pametni, inteligentni su čim su upisali gimnaziju i oni mogu da savladaju ozbiljne programe, ali se sada trudimo i radimo na tome da oni budu dobri prijatelji i da poštuju i zajednicu u kojoj žive i da kod sebe razvijaju i neguju permanentno te neke druge vrednosti koje ih čine boljim ljudima. Dobro, možemo li da pomenemo neka specijalna odeljenja koja vi imate i one specijalne programe koje imate, jer druge škole to nemaju, je li tako? Pa tako je, recimo u Nišu druge škole nemaju specijalizovano odeljenje za učenike s posebnim sposobnostima za matematiku ili za fiziku. I druge škole nemaju dvojezično odeljenje u kojem se nastava sluša na francuskom jeziku, kao ni program internacionalne mature. Mi smo takođe... Ja sam pre svega mislila na onaj program internacionalne mature. Da, da, to je vrlo specifično. Jeste, vrlo specifično. Opet, taj program je nekako prepoznao ovo što sam malo pre pomenula, ove druge vrednosti kod učenika, pa u okviru tog programa postoji jedna komponenta koja se zove KAS, kreativnost, aktivizam i usluge, gde učenici se podstiču da budu od koristi svoje zajednici, da budu kreativni i da budu aktivni, da se njihovo školovanje i obrazovanje ne svede samo na učenje, reprodukovanje nekih informacija i sl., nego da budu svestrani. Tako da ovaj program jeste jako kvalitetan i jako je skup u školama koje su privatne i bukvalno u svim školama u svetu, ali kod nas učenici mogu da se besplatno školuju u okviru ovog programa ukoliko polože prijemni ispit. Da, ali evo malo čas u neformalnom razgovoru rekli ste da ćete pisati Ministarstvu prosvete kako bi vaša škola dobila poseban status. Šta to konkretno znači i šta bi to značilo za roditelje koji nas evo slušaju ovog trenutka? Pa evo ovako, najkraće rečeno mi ćemo se obratiti, to je sve ćemo se obratiti, dostavili smo elaborat Ministarstvu prosvete i Vladi Republike Srbije u kojem smo zatražili da se gimnaziji Svetozar Marković Niš dodeli status škole od nacionalnog značaja ili od posebnog interesa za Republiku Srbiju, jer smatramo da naša škola ispunjava uslove koji su neophodni da bi se jedan ovakav status dodelio. Šta to znači? To znači da bi naša škola bila na neki način izdvojena na osnovu rezultata koje su postigli učenici, pre svega uz podršku njihovih nastavnika i profesora sa kojima sarađujemo sa Prirodno-matematičkog fakulteta, recimo. Škole koje imaju status škole od nacionalnog značaja su one koje na najbolji mogući način predstavljaju Republiku Srbiju u svetu. A mi smatramo da je naša škola jedna od takvih, prosto zato što je naša škola jedna od retkih koje u Republici Srbiji svake godine donose medalje sa svetskog nivoa, sa evropskog i balkanskog nivoa. Dakle, u proteklih 10 godina oko 100 medalja je došlo iz gimnazije Svetozar Marković Republici Srbiji sa tih nekih ozbiljnih olimpijada, balkanijada, evropskih olimpijada itd. Ove godine, ovo je olimpijska godina, je li tako, 2024. Mi imamo 8 medalja sa svetskih i evropskih takmičenja.
što je stvarno jedan jako veliki vrhunski rezultat. Vrhunski rezultat, ja. Ali čekajte, objasnite nama, da li recimo za ta neka putovanja, za te neke pripreme, da li novac izdvajaju roditelji, škola, ili su ta deca imala finansijsku pomoć recimo gradskog budžeta? Odlično ste pitali. Trudimo se da svi ove činioci koje ste vi sada pomenuli budu uključeni u finansiranje i u sve ono što mi možemo da priuštimo našim učenicima. Međutim, nažalost, svi ovi činioci i akteri koje ste vi sada ovako naveli imaju neki limit po pitanju i određenih sredstava kojima raspolažu, a i naravno po pitanju mogućnosti koje su nekada i zakonskim nekim okvirima ograničene. Tako da, sama činjenica da mi ulazimo u priču oko dodela ovog posebnog statusa bi značila da bismo imali mnogo olakšano finansiranje i mogli bismo da obezbedimo pre svega ozbiljnije pripreme za naše učenike, jer su ovo neki nivoi takmičenja u kojima čak i profesori sa fakulteta treba da se dodatno pripreme da bi mogli da održe adekvatnu pripremu učenicima. Ovo je ipak nivo da neko bude najbolji u svetu. Zaista nije lako. Ja sam beskrajno zahvalna kolegi Milošu Milosavljeviću, koji je mentor mnogim učenicima koji donose nagrade, i profesorima sa Prirodno-matematičkog fakulteta, ali opet kažem, mislim da ti ljudi treba da budu uvaženi na pravi način, što ćemo kroz dodelu ovog statusa i regulisanja nekih pitanja moći da rešimo. Da, gospodine Disiću, i vaši učenici su osvojili zaista jako, jako dobre nagrade. Profesorka Aleksandra, koja predaje sociologiju, je gostovala sa Janom upravo u ovoj emisiji. Tako je. Imamo mi, ali nemamo na tom svetskom nivou i evropskom, imamo na republičkom nivou. Imamo doduše jednu samo olimpijsku zlatnu medalju koju je doneo naš bivši učenik Sava Ranđelović kao član vaterpola reprezentacije. Jeste, da. Na šta smo mi vrlo ponosni. Ponosni, tako je. Da, ima. Naročito sportisti su ove godine, jer je bila i ova đačka olimpijada. Kakve rezultate ste postigli? Pa ovako, ženska fudbalska ekipa je bila druga. Atletičari su doneli tri medalje i plivači su također doneli tri medalje. Tako da ima se te olimpijade jedno 6, 7, 8 medalje. To je sve u sklopu ovog školskog sporta. S obzirom da mi imamo ta specijalistička sportska odeljenja, negde je to bilo i očekivano. To je, da kažem, ta odeljenja koja mi imamo na ovom regionu, odnosno južno od Kragujevca, dalje istočno od Kraljeva, imamo samo mi ovde na tom velikom regionu, tako da je to negde i očekivano na tom sportskom delu. Ono na čemu radimo je da se taj broj medalja u narednim godinama poveća, pa da eto i mi za jedno 2, 3, 4 godine, ako ne budemo ovo od nacionalnog značaja, bar da budemo od sportskog značaja gimnazija. Ali šta mislite u vezi ovoga što je rekla Milica? Veoma je bitna ta finansijska podrška. Ipak i ta takmičenja nisu baš tako jeftina. Treba otputovati do određenog mesta, je li tako? Pa mi se trudimo da svim našim takmičenjima obezbedimo. Jel vi možete finanski da uz pomoć sponzora, tako je, uz pomoć sponzora, uz pomoć donatora, uz pomoć opštine, uz pomoć lokalne zajednice stižemo. Mada ovo sve što se tiče školskog sporta, to finansira grad. Ili imaju gde da vežbaju to? Trudimo se da im obezbedimo sve moguće uslove. Gimnazija 9. maj je prošle godine u letnjem periodu rekonstruisala komplet salu za fizičko vaspitanje i u zimskom periodu napravila teretanu za sportiste u sklopu sale. Mi smo to već videli. Ono što je interesantno, vi izgleda imate neku novinarsku redakciju, jer na sajtu, YouTube kanalu vaše škole videli smo ovaj snimak i to je baš onako kreativno, vrlo urađeno. Vaši učenici su to uradili. Ima nekoliko snimaka, je li tako? To im je bio negde zadatak, to su učenici IT odeljenja i oni su imali zadatak da u sklopu nekog projekta naprave filmove u školi koji bi u stvari bili promo filmovi o gimnaziji 9. maj. To vam je najbolja reklama, da vam kažem. Tako je, naši učenici jesu. Da, pravimo pauzu, gledamo reklame pa se brzo vraćamo u studiju.
Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Gost je u studiju Belimi televizije. Danas su Milica Milosavljević, direktorka gimnazije Svetozar Marković u Nišu i Nena Disić, direktor gimnazije 9. maj. Otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, za vaše komentare, sugestije itd. Veoma je važno kada govorimo o obrazovanju. Ukoliko redovno pratite emisiju Između redova, onda znate da upravo ja vrlo često govorim o obrazovanju i o tome koliko je važno zapravo obrazovanje. I vrlo je bitno da deca u školi steknu određeno znanje, a da ne uče samo zarad ocena, je li tako? Da se ponovo vratimo na ono što smo malo čas rekli, znači jedna od najvažnijih izmena ove školske godine, to je da maksimalan broj učenika može biti 28, je li tako? Baš tako. Što praktično znači da će to pogodovati nastavnicima, je li tako? Ta izmena je i uvedena kako bi se unapredio kvalitet nastave koja se realizuje u učionici, jer ukoliko je manji broj učenika, logično je da ćemo posvetiti više vremena svakome od njih. Što se tiče organizacije internacionalne mature, ona ima pravilo da je maksimum broja učenika u odeljenju 15-oro. Jer se smatra da je to optimalan broj za realizaciju nastave. Kod nas je to drugačije, ali krenuli smo u tom smeru, smanjuje se broj učenika. Dobro. Ono što je najbitnije, čini mi se, za đake, učenike, bilo koje škole, pa i vaše, to je ta razmjena učenika, zar ne? I vi imate takve programe, je li tako? Da li učenici sa velikom pažnjom pristupaju takvom jednom programu, da li su puni utisaka i šta to konkretno znači za njih u toku njihovog obrazovanja, odnosno školovanja? Pa da, mi pored onih Erasmus projekata koji su sada vidim jako popularni i jako veliki broj škola, ima učenike koji učestvuju u tim projektima razmjene, ne samo za učenike, već i za zaposlene. Mi imamo projekte razmjene, odnosno razmjenu učenika koja je trajna, kako bih rekla, a ta razmjena se tiče pre svega učenika koji su u odeljenju bilingvalnom u kojem se nastava realizuje na francuskom jeziku. Oni svake godine imaju mogućnost da borave u Francuskoj mjesec dana ili duži vremenski period, naravno ukoliko imaju želju za tako nečim. I mi ih podstičemo da upoznaju drugu kulturu kroz taj boravak. Jako je popularno, vidim da se dosta učenika prijavljuje i utisci su im izuzetni kada se vrate. Bukvalno oni žive jedan vremenski period u Francuskoj, a u tom nekom srednjoškolskom uzrastu to je jedan jako veliki benefit. Moje vreme to nije bilo. Pa nije bilo, upravo tako. Ja bih se radovala da sam imala takvu mogućnost kao neko ko je učenik srednje škole, odnosno tada gimnazije. Osim njih imamo i razmenu za učenike koji su u bilingvalnom odeljenju u kojem se nastava realizuje na engleskom jeziku. To su A+ razmene, to je nešto o čemu verovatno ljudi već znaju. Mnogi naši učenici su bili po godinu dana, recimo oni čitav jedan razred završe u Sjedinjenim Američkim Državama pa se onda vrate i prenesu nam ovde utiske kakve su tamo škole, šta se kod njih radi, onda tačno gledamo koje su to najupadljivije razlike koje postoje, ne samo u tome kakav je odnos između nastavnika i učenika, već i ovako u stilu života. Gospodin Disić, u vaši programi? Programi u vašoj školi? Mi smo tim Erasmus programima, ono što nas čeka to je već negde marta meseca grupa profesora treba da ide u Nemačku da bi sticala, da kažemo, znanja ili da uporedimo. O kakvom programu se radi? Pa to je Erasmus projekat neki vezano za korišćenje MySpace Lab-a, da vidimo kako izgledaju te njihove laboratorije, da bismo tako nešto mogli da napravimo i ovdje, jer smo mi taj prostor već obezbedili, samo se čeka da krenemo u opremanje toga. A kakve laboratorije su u pitanju? Objasnite malo gledalcima. To je u stvari učionica za sve. Dobro. Znači, može da bude i, ne znam, kabinet za fiziku, može da bude i kabinet za informatiku. U stvari, to je jedan prostor gde učenici treba da se osjećaju opušteno i da, kako se zove, rade neke te naučne radove. Mislim, ništa nešto specijalno može da bude opremljen i da bude urađeno onako kako nama padne na pamet, samo da ćemo da izbjegavamo da imamo klupe, nego ćemo da imamo lazy bagove i tako dalje. Znači, grupa profesora odlazi u Nemačku kako bi se edukovala u tom nekom segmentu, na koji način to funkcioniš u Nemačkoj, koji grad je u pitanju? I da li to neki program, projekat? U pitanju je Berlin, to je Erasmus projekat sa Nemcima, koji je počeo negde, u stvari, koji je krenuo, ideja je krenula prošle godine negde kad su se
Gimnazija 9. maj ima dva Erasmus ambasadora, tako da su oni non stop negde po Briselu, po Evropi, po Francuskoj i stvaraju te kontakte, iz tih kontakata sa ljudima koji su negde sa strane, mi pravimo i neke projekte. Sad je trenutno izradi i projekat za sportsko odeljenje gde treba da dođe do saradnje ili susreta sa sportskom gimnazijom iz Ljubljane i sa sportskom gimnazijom iz Litvanije. Eto, to je u planu za ovu godinu. Na čemu bi se bazirala ta saradnja? Igramo u utakmice da ih pobedimo i to je tako. Dobro, da li će vaši učenici boraviti, recimo, izvesno vreme tamo, a njihova deca ovde? Pa planirana je, ta razmena je tako i planirana. Jedna poseta je Ljubljani, jedna poseta je, kako se zove, Litvani i onda svi u Nišu. Dobro, a deca inače borave, ili tako, kod svojih vršnjaka, gdje će biti smešteni? Jer obično ti projekti zapravo tako funkcionišu. Pa negde je to ideja, mada zadnji put kad smo radili takve projekte, bilo je nešto pred korone, odnosno posle korone, i onda zbog tog straha su deca bila smeštena u hotelima. Ali inače ranije pre korone to tako funkcioniše, jel da? Tako je, deca po deca, jeste. Dobro, šta kažu vaši učenici? Koliko im znače upravo takvi programi? Jer kad su smešteni i kad zajedno pohađaju nastavu sa svojim vršnjacima iz neke druge države, onda najbolje prave razliku ili poređenje sa našim školskim sistemom, je li tako? Tako je, prethodni Erasmus projekat koji smo imali sa Rumunima, Poljacima, Grcima, Turcima, gde smo gostovali u 3-4 zemlje, svi oni gostovali ovde. Negde smo na kraju sumirali te rezultate i kroz neki taj izveštaj smo negde tražili razlike između našeg sistema i njihovog sistema. I naravno nešto što je pozitivno, to je da deca koja su učestvovala u tome, to su pamtila negde do kraja svog školovanja, jer je ta generacija negde već ove godine i napustila gimnaziju 9. maj. Da. Situacija inače u školstvu je vrlo, vrlo kompleksne prirode. Nećemo sada pominjati one nemile događaje, ali kad god u ovom studiju gostuju predstavnici sindikata, uvek kažu mi škola više nije ono što je nekad bila, u smislu da su današnje generacije sasvim drugačije, u smislu da nedovoljno poklanjaju pažnju uopšte sistemu učenja i tako dalje, i da profesorima, nastavnicima nije više nije im lako, kako oni kažu, jer se suočavaju sa brojnim izazovima i brojnim problemima. Šta vas dvoje možete da kažete po tom pitanju? Kao nastavnici ili kao direktori? Kao direktori. Ako neko od nastavnika, profesora ima određen problem, pa verovatno dođe kod vas, je li tako? Apsolutno, da. Druga stvar, znate da je u porastu vršnjačko nasilje. Sad, oni koji posmatraju to sa strane, oni će reći, ma, vrlo često škole to sve stavljaju pod tepih, a u suštini veliki problem je to u svim školama. Jasno, jasno. Mislim da, bar mi se čini da prolazi vreme tog guranja po tepih i toga da se bilo šta prikriva u školama, zato što mi se čini da su škole sada najviše pod reflektorima što se bilo kakvih dešavanja tiče. Neke stvari se dese u školi u roku od 3 minuta, su već u svim medijima, sve je to jasno i poprilično transparentno. E sada, što se tiče samih naših mehanizama, kako da se borimo protiv nasilja, kako da što više unapredimo kvalitet saradnje sa roditeljima, sa učenicima i sa nastavnicima, sve to je u potpunosti podržano od strane Ministarstva prosvete i od strane naše školske uprave, tako da imamo mehanizme, imamo čitav taj pravilnik kako treba da postupamo, u kojoj situaciji, znamo koji su koraci, koga treba obavestiti, na koji način, kako postupiti. Imamo jednu platformu Čuvam te, koja postoji već par godina, čini mi se, kolega, ali tako beše. I ta platforma takođe služi za evidentiranje svih ozbiljnih događaja koji su vezani za nasilje u školama. Tako da čini mi se da su i roditelji postali svesni toga da svaki potez učenika i svaka njihova aktivnost koja nije u skladu sa pravilima ponašanja u školi će biti evidentirana i trajno zabeležena. Ja se barem nadam, mogu da govorim vezano za gimnaziju Svetozar Marković, da zaista jako velika većina dece u potpunosti poštuje pravila ponašanja, roditelji nam daju podršku, imamo izvanrednu saradnju. Desi se nekada, naravno, desi se da neko nešto najbolje razumeo, imamo različite situacije, ali znamo kako da reagujemo i trudimo se, opet kažem, nešto ne možemo predvideti uopšte. Ali ono što možemo, trudimo se maksimalno da se to spreči. Pre nego što gospodin Disić dobije reč na tu temu, samo da čujemo gledaoca. Halo, dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan. Izvolite.
Pozdravljam vas, voditeljku, i vaše goste. Hvala. Pozdravljam posebno gospodina direktora Disića. Moj sin je ove godine završio IT odeljenje u njegovoj gimnaziji. Izuzetno sam zadovoljan postignućima koje je on tamo ostvario. Ima vrlo praktična i primenljiva znanja. Sa lakoćem je upisao elektronski fakultet. I prava je šteta što ove godine nije bilo dovoljno dece koja su mogla da zadovolje kriterijum koji je gimnazija propisala i eto, gimnazija 9. maj nažalost nema IT odeljenje. Znači, razlog mog javljanja je samo da pohvalim gimnaziju 9. maj gospodina Disića i još jednom sve vas u studiju. U redu, hvala, lepo, hvala. Evo, pohvale na vaš račun. Hoćete li sada da odgovorite na ono malo pređašnje pitanje? Sve veći su izazovi pred nastavnim osobljem i uopšte pred svima nama u društvu. Da li se slažete sa tom ocenom? Pa slažem se, ja bih za to samo rekao jednu reč, prilagođavanje. Svi smo dužni negde da se prilagodimo datoj situaciji koje sad. Deca drugačije gledaju na knjigu, deca drugačije gledaju na predmete, deca drugačije gledaju na svet u odnosu na nas. Ali rekli ste najvažniju stvar, deca sada drugačije gledaju na knjigu, je li tako? Imate profesore, nastavnike koji dalje rade po nekim programima od pre 20-30 godina, dobro, način predavanja i tako dalje, a danas deca jednim klikom već dođu do informacije. I suština je zapravo koliko je sada nastavnom osoblju teško. Menjamo sve u koraku. Znači, sve učionice su... Deca više znaju, odnosno mogu da dođu do informacija. Učionice su digitalizovane sve, pretpostavljam i u gimnaziji Svetozar Marković. Kod nas su sve učionice digitalizovane, tako da tim jednim klikom i profesor dolazi do takvih nekih informacija i odgovora. Naravno, profesori su dužni da spreme svoje predavanje u odnosu na plan i program koji su predali i da budu spremni na svako pitanje, jer na svako pitanje moraju da imaju odgovor. U slučaju da ga nemaju, uvek mogu da se izvine i da kažu da će sledećeg časa da daju odgovor. Da, da dođu spremni, da, da. Digitalno nasilje takođe uzima sve više maha. Evo, vi ste pomenuli malo čas IT sektor i tako dalje. Mnogo tu ima problema, ali dobro, možda to vi niste prava adresa svakako za ta neka pitanja, već školska uprava i naravno nadležno ministarstvo i naravno projekti koji bi trebalo da budu posvećeni upravo tome. Upravo tu leži te odgovorna škola, te školska uprava, te ministarstvo. Mislim, negde da mi imamo odgovornost na tom decom 24/7. Znači, 24 časa, 7 dana mi smo, ako oni nešto naprave na ulici i to mi saznamo, mi moramo da reagujemo. Mi ne možemo da utičemo na to šta se dešava na društvenim mrežama. Znači, to je negde zavisi od vaspitanja, a samo vaspitanje je nešto kompleksno gde učestvuju i roditelji, i okruženje, i vrtić, i srednja škola, i osnovna škola i tako dalje. Tako da negde mislim da oko tog digitalnog nasilja tu možemo da utičemo samo razgovorom i razgovorom i razgovorom, a sve ostalo je negde na deci i negde. I roditeljima. Kako roditelji reaguju kada imate recimo neki incident u školi? Kako reaguje roditelj žrtve, kako reaguje roditelj nasilnika? Roditelj žrtve je ljut i traži brza rešenja. I brza rešenja, dobro. Tako je, gde mi nemamo brza rešenja i obično ta rešenja koja mi imamo kroz pravilnike, to nisu rešenja koja zadovoljavaju žrtvu i roditelje žrtve. A roditelji nasilnika su obično nemoguće da je to moje dete i onda krećemo dalje. Znači, jednostavno, to neko poverenje između roditelja i škole mora da se poveća, mora da bude na višem nivou. Ljudi u gradu, definitivno roditelji te dece, moraju da shvate da mi nismo ničiji neprijatelji, da smo mi tu samo da im pomognemo da kroz taj period života od 4 godine prođu lakše, bezbolnije i da sutra dan na osnovu toga što se vladaju u školama, srednjim školama, oni mogu da upišu željene fakultete, ako žele, naravno. Kakav je inače procenat? Imate li tu neku informaciju koliko dece kada završi vašu srednju školu upiše odmah fakultet? Mislim, možda je bolje pitanje koliko njih završi ipak. Tu informaciju nemamo. Ono što znam za prošlu godinu to je da možda 10 učenika gimnazije 9. maj nije upisalo fakultet. Što se državnih fakulteta tiče, to mogu da kažem da su ovi specijalci svi upisali fakultet. Bravo. Znači, imam negde informaciju da je sa IT-a
ovog već pomenutog koje je gospodin pohvalio, tako je, da je njih 14 upisalo državni elektronski fakultet u prvom roku. Bravo, pa to je jako značajno. Ako ste vi zadovoljni kvalitetom srednjeg obrazovanja, onda bez problema možete da upišete fakultet, ne treba vam dodatni časovi, tako kažem. Tako je. Da, je ista situacija i u vašoj gimnaziji, u tom kontekstu da neko ko završi vašu gimnaziju bez problema odmah upisuje ili elektronski ili matematički, recimo. I elektronski i matematički, čini mi se da su sada popularni fakultet organizacionih nauka i medicinski fakultet i dalje. Čini mi se da većina učenika odlazi ka tim fakultetima, međutim, naravno, veliki broj njih upisuje i filozofski fakultet. Ne bih sada da nekog nisam slučajno pomenula, prirodno-matematički svakako, sa njima imamo konekciju već u samoj školi. Međutim, sada mi se čini da postoji jedan trend da učenici sve češće unapred upisuju fakultete, ukoliko se radi o inostranstvu ili o nekim fakultetima koji im to dozvoljavaju, tu opciju. Oni pre nego što završe četvrti razred, oni su se već prijavili, već su dobili odgovor fakulteta, već znaju gde će. Mi u školi imamo ovaj ozbiljan tim za profesionalnu orijentaciju koji stalno radi sa njima i onda se učenici unapred prijavljuju i upisuju. Vi ste na fakultetu inostranstva? Da, da, fakultetu inostranstva. Ali oni nisu baš tako jeftini sad. Ko to finansira? To su prilično skupi fakulteti. Reći ćemo vam, ukoliko su učenici na odgovarajućim programima ili imaju odgovarajuća akademska postignuća, oni dobijaju stipendije. I onda samim tim sebi nekada i u potpunosti olakšaju studiranje zato što dobiju punu stipendiju, što znači da ne plaćaju ni smeštaj, niti školarinu, niti put čak do fakulteta, što je jedan veliki uspeh. Ali opet kaže, mora da se, ukoliko žele da tako nešto dobiju, moraju da se raspitaju napred. A ovaj tim za profesionalnu orijentaciju, naš psiholog školski i ostali zaposleni, se trude da im to olakšaju u svakom smislu. Opet kažem, stručne službe su svuda i kod nas mi imamo preko 900 učenika, dvoje ljudi u stručnoj službi ne može da postigne da svakom posveti. Pa tako je, dovoljno pažnje. Ja se stvarno divim našoj stručnoj službi, a verujem da je tako i u drugim školama, na svom trudu koji ulažu i jako ozbiljno shvataju svoj posao. Naročito u ovim prethodnim godinama kada smo imali različite situacije, mislim da njima stvarno vrlo retko se desi da najsitniji detalj promakne u radu. Tako da, između ostalog, je ova profesionalna orijentacija koja opet ide ka njima, gde oni treba da doprinesu i taj deo je pokriven. Dobro, to je veoma bitno. Da li vi imate tim za profesionalnu orijentaciju? I vrlo često se dešava da recimo neko, možda mu više leže prirodne nauke, oduči se recimo za društvene nauke i obrnuto. Vrlo je bitno da kada psiholog uputi dete, je li tako, da upiše nešto za što ima afiniteta? Naravno, imamo i mi taj tim, psiholog i pedagog škole. Negde tamo već od februara meseca kreću da rade tu profesionalnu orijentaciju. Negde se poklapaju rešenja tih, da kažem, testa od koje deca urade sa onim što deca žele. Kako detetu saopštiti? Pa nisi prosto za to zanimanje. Zato su psiholog i pedagog, ne znam, mora da nađe način da im na najbezbolniji način saopšte. Tako da, to rade u svim gimnazijama. Mislim da su ti timovi negde stvarno na najvišem jednom nivou i da svoj posao obavljaju na pravi način. I to je postala praksa u prethodnih nekoliko godina, što ranije nije bio nikakav slučaj. Kako komentarišete recimo strane države koje vrlo često dolaze u našu zemlju i žele one najbolje učenike? Imate situaciju recimo da Slovenci vrlo često organizuju ovde sajmove, vi to bolje znate nego ja, i traže najbolje učenike srednjih škola i nude potpuno besplatno školovanje, besplatan smeštaj na njihovim fakultetima u Ljubljani. Ja sam vrlo iznenađena takvim sajmovima. Znači, traže talente i trude se kasnije da ih zadrže u svoje zemlje jer su im potrebni, jer njihova deca odlaze u druge zemlje Evropske unije. Ja ne znam kakva je situacija u gimnaziji kod kolege, ali kod nas ima učenika koji su upisali fakultete baš evo konkretno u Sloveniji. Ima ih nekoliko. U generaciji ih bude uvek, ali ono što ja mogu da kažem jeste da je to svakako signal da ta država ozbiljno shvata obrazovanje i da se bori da najkvalitetnije ljude dovede i da se ti ljudi kasnije bave budućnošću u zemlji. Zato sam ovo i pomenula.
zato što je to zaista jako, jako dobra strategija koju treba da prate sve ostale države. To je tako, ali opet vidim da i kod nas, što se naših fakulteta tiče, imaju i oni ozbiljne i promocije. Mi imamo onaj sajam obrazovanja gde dođu svi fakulteti iz regiona, iz Beograda i iz drugih gradova i onda oni predstavljaju svoje programe. Dobro, Milice, ali da li se dogodilo recimo da dođe predstavnik, na primjer, elektronskog fakulteta iz Niša i kaže koji učenici su najbolji? I onda vi kažete, evo, desetorodnik su najbolji. I onda upravo oni kažu, mi ćemo njima dati stipendiju od, ne znam, 500 evra mesečno, neka dođu na elektronski fakultet, obezbedit ćemo im posao. Samo da ih zadržimo u zemlji. Ja moram da priznam da nisam čula ni šta iz Slovenije tačno i konkretno nude, ali što se tiče naših fakulteta, ja znam da su... Mislim da niko ne nudi stipendiju. Pa, stipendija i Niš, ja znam, ne bih za Sloveniju, mogla da kažem. Ja znam za stipendiju moje čerke u Sloveniji. Inače, oni prate pomno, kako se zove... Vidite kako sam slučajno pomenula. Da, dobro. Ljubljana. Znači, oni pomno prate naše prijemne ispite. Dobro. I sva ona deca koja nešto apliciraju za njihove fakultete prate njihova postignuća na prijemnom ispitu ovdje u Nišu i onda ih pozivaju da dođu gore. Dobro. To je jedna stvar. Šta im nude? Objasnite nam. Ništa, samo besplatno školovanje, gde je to nešto u državnim, kako se zove, u državnom, u dogovoru koji odranije postoji. A što se smeštaja tiče, naša deca su negde deca trećeg sveta koja nemaju prava na njihove državne domove, imaju pravo na privatne domove ili na privatan smeštaj. Znači, to morate da platite vi? Tako je. Znači, plaćamo smešte, stan i hranu ko što bi platili u Beogradu, a isto i tako besplatno školovanje ko što bi bilo i u Beogradu. Ako nemamo svoju nekretninu u Beogradu, a nemamo. Tako da je u principu negdje to isto. Naravno, ono što nakon tih osnovnih studija... Šta im se nudi? Nudi im se, tu su masa nekih Erasmus projekata koji su na godinu dana, da li je to Italija, Francuska i tako dalje, master studije na nivou cele Evropske unije, gde se dobija diploma Evropske unije koja važi čak i u Americi i u Srbiji i tako dalje. To je već negde kad to završe tamo, oni su negde, da kažem, priznati svuda. A šta vaše dete studira? Psihologiju. Psihologiju? Tako. Dobro. Eto, vidite, interesantno. Vaši planovi? Naši planovi za budućnost, nadamo se da ćemo pre svega dobiti status škole od nacionalnog značaja. To je prvi, najvažniji plan. A naravno, dok ne dođe do toga, svakako radimo svakodnevno na tome da svi naši učenici budu što bolji ljudi i da razvijaju sve vrednosti kod sebe. Ono što je jako važno jeste da ove godine obeležavamo 70-godišnicu postojanja gimnazije Svetozar Marković i to će biti sada u mesecu septembru, pa bi bilo lepo da kruna tog jednog višedecenijskog ozbiljnog rada i velikih uspeha bude i ta promjena statusa škole. Verujem da je to potpuno zasluženo, pre svega zbog izuzetnih ljudi koji tamo rade i zbog, naravno, izvanrednih učenika. Rezultata tih učenika. Vaši planovi? Naši planovi su da uradimo što bolju promociju škole ove godine, da uradimo što bolju promociju ovog IT smera kako bismo vratili decu negde u klupe, jer imamo pet nekakvih kabineta potpuno opremljenih, od kojih je jedan sad, nažalost, prazan. Mi, za razliku od gimnazije Svetozar Marković, naredne godine slavimo 35 godina postojanja gimnazije 9. maja, znači nešto smo malo upola mlađi, verovatno. To i nije tako loše za vremena još. Tako da ćemo da damo sve od sebe, da ta proslava negde bude naš put ka ovom nacionalnom priznanju koje koleginica očekuje, ali da ne čekamo tih 35 godina, nego da to uradimo malo brže. Tako je, tako je. Mnogo vam hvala na učešću naše emisije. Želim vam puno, puno uspeha u vašem daljem radu. Hvala i vama na pozivu. Hvala vama, pošto je gledalci i pratili ste emisije Između radova. Gosti su bili Milica Milosavljević, direktorka gimnazije Svetozar Marković, i Nenad Isić, direktor gimnazije 9. maj. Ostanite i dalje uz program Belami televizije. Prijetno.